Družimo se s vama sve do pola 12. Pričamo o školi plivanja koja se održava danima u Gračanici. Prvo je potpisan ugovor sa proslavljenim vaterpolistom Nikolom Rađenom. Mi smo očekivali da će ugovor samo biti potpisan, da njega nećemo vidjeti ovdje, da će biti sa decom 5 dana. Ali pravo iznenađenje za Gračanicu i centralno Kosovo. I on je ovog jutra moj gost. Dobro jutro i hvala što ste imali vremena i za nas. Dobro jutro, dobro jutro vam i vašim gledalcima. Evo što da kažem, jako mi je drago što sam ovdje prvo kod vas u gostima i da jako mi je drago što sam gost Gračanice i Kosova. Ja nisam pogrešila kad sam dala najavu. Nismo očekivali vas da ćete biti ovdje sa decom. Očekivali smo vaterpoliste koji će raditi. Ali da proslavljen vaterpolista, reprezentativac Srbije, bude sa nama 5 dana i da se druži sa decom i sa svima koji dođu na bazen Hacijenda, to je stvarno pravo iznenađenje. Pa jeste, mislim da u koje god mjesto želimo da odemo, mislim da je prvo naša ideja i želja da budemo tamo, da roditelji vide da mi na koji način radimo sa mališanima i kako želimo da se posvetimo deci. I mislim da naš sistem rada je drugačiji od ostalih i mislim, ja tvrdim to zato što radimo sa decom koja ne znaju da plivaju. Oni kroz 5 dana nauče da plivaju i sposobni su da sama budu opušteno u vodi i da vodu prihvate kao deo života. Mislim da je sama kultura plivanja jako bitna u odrastanju svakog deteta. Mislim da dete mora da nauči da pliva kao što nauči da vozi bicikl, kao što nauči da priča strani jezik i tako dalje. Mislim da je to nulta stvar i želimo sa decom na taj način da radimo. Imamo najbolje trenere, imamo najbolji sadržaj, sistem rada i zbog toga sam ja i ovdje u Gračanici i jako mi je drago što sam proveo ovih predivnih 6-7 dana u Gračanici i što mogu da se onako ponosno osjećam, jer sam bio na Kosovu, živeo na Kosovu i družio se sa mališanima iz Gračanice. Da li je istina da deca koje su mlađeg uzrasta brže nauče da plivaju ili je to samo priča? Pa dobro, vidite, to je neka stvar koja je, kako da kažem, malo normalnija u smislu da mlađe deca imaju veće kapacitete da prihvate neke stvari, a starija imaju neke druge kapacitete da prihvate neke druge elemente što se tiče plivanja i vaterpola, ali ne bih ja to razdvajao na taj način, da znate. Što se tiče vaterpola, da li imamo talente ovde? Jeste, imamo talente, imate talente, da znate, tako da meni je drago što su dva momka, ja bih ih sad ovako, ajde da ih ne ističem, dva momka koja su u grupi i koja treniraju na školici. Oni su iz Gračanice i prvi put su uhvatili loptu u životu i oni barataju s njom već skoro kao profesionalci, da tako da kažem. I mislim da jako mi je drago što ima budućnosti i može da se, ajde kažem, pojavi neki novi šampion i može da nastupi možda čak i za reprezentaciju jednog dana ukoliko želi da danas i da se bavi ovim sportom. Znači da i Gračanica ima nekog Nikolu Rađena. Gračanica već ima Nikolu Rađena, ali budućnost bi trebao da neko nasledi, da. Ovo je organizacija Akademije vodinih sportova, Crvena zvezda. Vi radite punom parom i prvi centar je održan u Ljigu, je li tako? Odmah Gračanica. Interesuje me, šta će deca nakon ove škole u Gračanici? Kakvi su planovi za njih? Pretpostavljam da oni nastavljaju da se bave vaterpolom. Pa planovi generalno za svaki grad je taj da deca imaju dobru bazu, da mogu da se oslobode u vodi i da ostavimo nešto za zalog za budućnost. To je ideja, ovako. Leti ćemo mi svako leto dolaziti u Gračanicu, vršiti obuku i školu plivanja. Već smo u razgovorima sa načelnim ljudima Gračanice da se to trend nastavi svako leto. Zimi imamo ideju da deca iz mesta dolaze u Beograd i da nastavimo obuku da radimo sa njima. Također, mi imamo trenera ovdje koji je iz Gračanice i on radi sa nama tokom trajanja kampa, gde želimo da mu sistem rada i sve što treba neophodno ostavimo ukoliko želi da se bavi nastavkom škole ili ti vaterpola ili ti plivanja. Razumete? Tako da mi dođemo, budemo, obučimo decu, obučimo trenere i ostavimo nešto što može da živi, da radi, da deca imaju gdje da dolaze na bazen. Razumete? Tako da, ali još mi je bitnije to što mi ćemo dolaziti ovdje svako leto, a deca će dolaziti zimi u Beogradu. Kako prepoznate, što je prvo kod polaznika ove škole, što prepoznate da može da se bavi vaterpolom?
Pa najbitnije to, najbitnije je to da dete hoće da, da uđe u neki kolektiv, hoće da prihvati bilo koju vežbu, bilo što se stavi ispred njega. To je jako bitno. Pedagoški moment te dece je da, da oslobode strah od vode, da nauče da se ponašaju u vodi, jer ja, to je jako bitno. Voda nije čovjekova prirodna sredina i mora da se prihvati voda na način, imaju određena pravila kako se dete uvodi u, u ceo taj tok tehnike plivanja. Mi ponosno možemo da kažemo da su neplivači koji su prvi dan ušli u vodu, danas već plivaju i oslobođena su u vodi. Juče ste imali prvu utakmicu. Jest. Vi ste u jednom trenutku, pošto sam ja pratila, rekli ovo je istorijska utakmica. Tako je. Istorijska utakmica u Gračanici. Ja, meni je stvarno bilo puno srca što smo mi ovde na, na, u srcu Kosova i Metohije organizovali prvu zvaničnu vaterpolo utakmicu. I to u Gračanici. To niko do sada nije uradio. Evo, ja stvarno, hvala i vama, hvala i predsjedniku opštine Srđanu Popoviću, hvala i Gračanici, hvala svima koji su bili deo ovoga, jer mislim da smo ispisali jednu lepu istoriju. Juče je generalni sekretar Sportskog društva Crvene zvezde Igor Milojević posetio Gračanicu. Ja molim kolege iz režije da nam puste prilog da pogledamo, onda ćemo nastaviti razgovor. Školu plivanja i vaterpola, koja se održava u Gračanici u organizaciji Akademije vodenih sportova Crvena zvezda, posetio je generalni sekretar Sportskog društva Crvene zvezde Igor Milojević i pozvao je sve klubove da dođu na Kosovo i Metohiju. Utisci su prelepi, nešto što je postalo sada za nas jedna obaveza da to postane tradicionalno i u budućnosti da imamo što veću saradnju sa Gračanicom i sa Kosovom naravno, da svakom detetu koje se nalazi na Kosovu omogućimo da se bavi sportom i da bude korak bliže Beogradu i Matici Srbiji. Zvezda je to prepoznala i u ovim uslovima zahvaljujemo se opštini Gračanici što nam je izašlo u susret da možemo da napravimo jednu lepu prezentaciju sporta, plivanja i vaterpola, jer to do sada ovde nije bilo zastupljeno i onda nam je bilo interesantno da se deca upoznaju sa nekim sportom kojim nije bio onako na korak, na izvolte, a ono što bih vam rekao da u budućnosti smatramo da će to da bude tradicionalno sa naše strane. Današnja poseta koja nam dolazi iz Crvene zvezde mnogo znači jer su naše deca zainteresovana za sport. Dokaz tome je da se za ovaj sport prijavilo više od 100 dece, rekao je predsjednik opštine Gračanica. Njemu bih zahvalio što je došao da poseti našu opštinu i što je stvarno zainteresovan da ovo prelepo druženje, mogu da kažem, naših mališana i vaterpolista se nastavi u budućnosti. Raduje to što je stvarno odaziv bio veoma veliki, što su naši mališani stvarno presrećni ovim događajem i mislim da je stvarno ono, da je ovo jedna od lepših stvari koje će se pamtiti u našoj opštini ove godine. Na bazenu Hacijenda, gde se održava škola plivanja i vaterpola, odigrana je i utakmica veterana i polaznika ove škole zajedno sa proslavljenim reprezentativcem Srbije Nikolom Rađenom. Mi nismo ostali do kraja utakmice, ali utakmica je završena nerešena 8-8, a posle na penalima plavi su pobedili. Vi ste bili bela ekipa. Jeste. Sada nešto o vama. Igrali ste za 7 klubova. Jel tako, što domaćih i stranih, ali nešto zanimljivo, kada sam tražila po Google vašu biografiju, najpre ste igrali folklor i to je veoma zanimljivo. Otkud folklor i vaterpolo zajedno? Pa, baš dobro pitanje, iskreno da vam kažem. Nekako onako, moji počeci, da kažem, u detinjstvu i kako sam odrastao, su više bili gde ide društvo, tu sam bio i ja. Prvo, pre svega, drugačije vreme je bilo odrastanje nego sada. I slučajno sam krenuo na folklor, moja majka je ranije igrala folklor i ona je bila oduševljena svojom idejom što ću ja da krenu na folklor. Tako da, bukvalno ne, onako, dete, odrastanje, ni ne zna šta je folklor, sviđa ti se što je tamo živo, što je tamo atraktivno, što se uvijek igra, džuska se. I meni se to dopalo i veoma uspešno sam ja, tako da kažem, se bavio tim folklorom dok nije došao vaterpolo.
Da li ima tu nešto spojivo između folklora i vaterpola? Ma nema, mislim, nema. Ja ih je hteo bih da nađem nešto, ali nema. Nema. Vidite, voda je drugačija stvar u odnosu na suvom. Mi smo na suvom sigurni, stabilni, stojimo. Cela fizionomija čoveka je na dve noge, je li tako? Ali voda je, kažem, totalno druga stvar i nešto što mora da se prihvati i da uđe u pore, što se kaže. Vi ste igrali najprej za Partizan, je li tako? Igrao sam za Vojvodinu. Za Vojvodinu. Tako je, pa za Partizan, zvezdu. Pa Crvena zvezda, pa onda je bio Hios, Olimpijakos, Zvezda, onda je bio Dinamo iz Moskve, pa je onda, tu je bio čak i brazilski Fluminense, malo Oradea i ponovo Zvezda. Znate po čemu mi pamtimo, pošto je Srbija poznata po vaterpolu i kada se gleda utakmica vaterpola i kada Rađan da svoj doprinos i kada počne da vrišti, onda svi vrišti pokraj televizora, to znate? Pa dobro, drago mi je da je tako. Mislim, prvo, mi smo jako fanatična nacija, volimo sport, volimo da se vijori srpska zastava. Nema ništa ponosnije nego kad stojite na postolju i intonira se himna Srbije i svi mi sportisti koji smo predstavnici, ajde da kažem, naroda i deo Srbije, smo ponosni što možemo bar malo da jedan deo naših života posvetimo srpskoj zastavi Srbije. Kakvi su planovi kada je u pitanju sada škola plivanja koja se organizuje u organizuje Akademija vodenih sportova Crvena zvezda. Vi ste bili u Ljigu, u Gračanici. Gde sada idete? Posle Gračanice nas očekuje Mionica i posle Mionice nas očekuje veliki kamp u Beogradu. Tako da biće posle Gračanice selimo u Mionicu isto na 5 dana. Onda mala pauza i od 5. avgusta do 22. smo u Beogradu na velikom kampu Akademije Crvena zvezda koji će biti organizovan na bazenima 25. maj. I sad ujedno ja mogu da iskoristim ovu priliku i da pozovem sve mališane koji su zainteresovani da budu deo kampa od 5. do 22. www.akademijacrvenazvezda.rs i da se družimo u Beogradu. Dve nedelje će biti kamp plus turnir, tako da imamo za mališane sve spremno. Najbolji su uslovi, najbolji treneri, tako da očekujemo kam da bude veoma posjećeni. Kako će biti danas završena ova škola plivanja? Od 4 do 6 će biti danas trening i posle treninga nas očekuje prijem u kulturnom centru gde će svi polaznici dobiti sertifikate, odnosno diplome da su položili plivanje, to je da su uspešno odradili kamp koji se održao u Gračanici. I kakvi smo kao narod, gostoprimljivi, ne? Ja sam oduševljen, da vam kažem iskreno, i jedva čekam ponovo dođu. Hvala puno na ovom gostovanju i hvala još jednom što ste izdvojili vreme za nas. Hvala vam.